Nismo poletili sa aerodromom, ali ćemo da pričamo opet o nečemu što se dešava na nebu. Mnogo se priča sad o kometi. Imali smo i fotografije da je viđena u Nišu, vide iz cele Srbije. A naš gost, profesor Dragan Gajić, astronom, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Profesor, ste videli vi kometu? Yes. Kako izgleda? Ali jedva moram... Ne vidi se baš najbolje, jedva moram da vam kažem, ja sam gledao pre 3-4 dana sa krova zgrade gdje moja čerka stanuje, popili smo se. Ona se jako slabo vidi zato što je nisko na zapadu, a mi imamo sa krova ove zgrade, tamo je u daljini je železnička stanica, ima reflektore, svetlo. Jako svetlo i vidla se vrlo slabo. Čak ja, s obzirom na godine, tako još slabije vidim, oni su i prvi videli, eno je. Bila je sasvim magličasta. Interesantno je da sam je ja slikao ovako malo na pamet. I na fotografiji se vidla u isto vreme, ja je nisam mogao da vidim. Međutim, vidio sam je na, da kažem, ne baš mnogo jasno. I to je u stvari jedan od najvećih razloga. To je bilo, pazite, ja sam je vidio u vreme kad je njen sjaj bio najjači. To je jedan od razloga zbog kojeg se mi dvoumimo da li da organizujemo javno posmatranje ili ne. Prvo, ona se vidi prilično kratko pre nego što, da kažem, zađe. To je baš kod zalaska sunce, da? Da. Gledalci mogu da vide, pošto sad je na zapadnom nebu se baš lepo vidi Venera. Ja sam ovu kometu video neposredno nakon zalaska Venere, tako da i u tom je pravcu približno. Znači da imamo orijentir. Da, u tom je približno. Znači na zapadnom nebu nisko, najsjajnije telo na nebu, to je Venera. Tako ćete moći da se orijentišete. I tu negde pored. Da bome. Onda sam ja buljio, video sam je. Međutim, kažem, mi smo se dvoumili, dvoumimo se i sad šta da radimo, jer je problem. Ona se vidi vrlo kratko. Mi to ako objavimo posmatranje večeras u toliko i toliko, dođe 500 ljudi, ne mogu svi da je vide i onda ima da nas psuju i pljuju kako smo loše organizovali ove kretanje kometa. Ali ona još može da se vidi, ili da? Moći će, ona će moći da se vidi verovatno možda čak i do kraja ovog meseca. I ono što je interesantno, što se tiče pozicije, to će biti sve povoljnije i povoljnije, jer ona se... iz dana u dan će biti sve više na nebu. Aha, lakše će da se vidi. Ali, s druge strane, ono što ne valja, njen će sjaj da opada. Jer je maksimum sjaja... Udaljava se od sunca. Jeste. Maksimum sjaja je bila negde oko 12. 13. Tad se najbolje videla. Ali, profesore, nas gledaju ljudi van grada. Mogu i da odu. Ako odu negde na neko uzvišenje gde nema svetlosnog zagađenja, ako imaju želju da je vide, mogu. Znači, najbolje da izađu iz grada, da odu negde na brdo i da prema zapadu. Dvogledom, obično, ne mislim teleskop u toliko pre, ali običnim dvogledom da je vide, da bace pogled, ne da bace, nego mora malo i da potraže. Znači, zapadno nebo, kažem, iz dana u dan je ona sve više. Ona je sada već negde na oko 75 miliona kilometara od zemlje. Nju, mislim, čisto ajde ovako ljudima da kažem, znači, nju osvetljava u stvari sunce. To je bitno. Ona rasipa sunčevu svetlost. Komete su uopšte, prvo koma potiče od kose, zato i zovu repate komete ili repate zvezde ili zvezde repatice. Znači, one su pomalo, kako bih rekao, kontradiktorna tela. Pričat ćemo posao o kometama. Još malo o ovoj kometi. Pa evo, da vam kažem, ona je... Kako izgleda? Je li ona ono kao što je nacrtano, ima glavu, ima rep ili kako da je prepoznaju ljudi? Ona, prvo, ona ostavlja jedan, da kažem, veći trag iza sebe. Znači ima trag, baš onako školski, je li? Koji je bled, onako, to je rep. Ono što je interesantno, ona ispred sebe... kad je bila nisko, sad već više ne, imala je rep i unapred. Međutim, ljudi misle da je to stvarni rep komete i jedan i drugi. Ne, ovde se radi o optičkoj pojavi. Naime, ona je pod takvim uglom da njen rep, kada sunce ga osvetljava, dođe kad je gledamo pod tim uglom kao da nam ide ispred. I to su takozvane pseudoanomalni repovi.
anomalnije kad ide napred, a pseudo znači lažno napred. Takvih je bilo više, ne znam, Roland Arendova kometa je koja je imala taj pseudo-anomalni rep ko narvala ono koplje ispred sebe. Međutim, to je bilo kratko vreme dok je ona bila još nisko dole prema ekliptici, sad se već podiže. Tako da, ona je, njena glava je, glava, jezgro njeno je, ona je mala kometa, jezgro je oko 3 nešto kilometara. Dakle, spada u manje komete. Ovo što su najavili kao kometu veka, mislim, to je pretarano. Pazite, u veku se vidi između 10 i 15 kometa golim okom. Golim okom. Mi smo, recimo, pred kraj 20. veka, dakle, od 96. 97. videli smo 3. U razmaku od 3-4 godine 3. To je bila, recimo, za mene možda najlepša kometa u 20. veku je Hale-Bopova, koja je bila fantastično izgledala. Gledali smo se bela dana. Vidno se, ili? Pa da, i to utvrđavi smo organizovali, bilo 2000 ljudi za 2 dana, mislim. Ona izgledala fenomenalno, imala je i taj jonski rep. Znači, komete mogu da imaju različite repove, jedan je od prašine, mogu da imaju i te jonske repove koji prate magnetno polje. Znači, ovi praškasti, na njih utiče samo sunčev vetar, kako se... A ovo je prati magnetno polje, to je bio plavičast rep, izuzetno. To je jedno. Drugo, to je jedna od najkrupnijih kometa koja je prošla, imala jezgro 50 km. Naprimjer, Haleva. Sad si htio da kažem, Haleva je najslavnija. Svi znamo da je svaki 76 godina. Tako me kometa. Ona je 910. je prošla. Pa 86. Pa 86. Toga se ja sveća. To je najpoznatija, da kažem. A ova prostora je svakih 80.000 godina. Znači, mi je vidimo sad, a pre toga su je videli i ovi... U kamenom dobu, ali pazite, to mi sad ne... Mi nemamo... Gde su oni znali šta gledaju? Mislim, mi nemamo ono što bi rekli direktne dokaze da je neko crtao. Oni nisu... Neolit bio ili šta ja znam. Međutim, to se proračunava na osnovu oblika njene putanje. Ona ima jako izduženu putanju. Elipsu izduženu. To je skoro parabola. I to je sad interesantno, pošto na njeno kretanje, kad uđe u taj planetarni deo sunčevog sistema, a planetarni deo sunčevog sistema, to vam je negde do 40 astronomskih jedinica. 40 puta, da kažem, veće rastojanje od Zemlje do Sunca. Kad uđe u taj planetarni deo, onda na nju posebno utiču ove velike planete Jupiterovog tipa, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun i tako dalje. I sad, znate, to je kao onaj sistem praćke. Kad su slali ove Voyagere, znači oni ih pošalju prema Merkuru. Pa ih Merkur skrene i ubrza i onda su oni mogli da... Da, bome zbog gravitacijnog dela, on ih ubrza i oni su otišli tamo. Sad su poslali ovu Jupiterov satelit sondu i ona će se vrati oko Zemlje. Da, da, da. Znači i komete rade na tom principu. I komete se isto tako. Znači može planeta da... Imate slučajeve recimo da su neke komete bile zarobljavane 2-3 obrta naprave oko Jupitera, pa onda produže dalje. I neke su i padale, recimo, u naše vreme, kako bismo rekli, na Jupiter, Shoemaker-Levy je pala, raspala se i tako dalje. I znači, dovoljno je da je ubrza relativno malo i da ona postane neperiodična, da prođe jedan put i da napusti Sunčev sistem. Za sada njena orbita ukazuje da ona jeste članica Sunčevog sistema i da to potiče čak ne... Postoji, ajde sad, o strukturi Sunčevog sistema, imamo ove planete do Marsa, posle toga ide asteroidni, glavni asteroidni pojas, pa Jupiter... To su ove gasne, da bome, pa onda Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, i tamo iza je Kajperov pojas, gde imate gomilu tih asteroida, kometa... Tamo je Pluton koji smo nekad učili kao... Da, Pluton je recimo telo iz Kajperovog pojasa. Da bi onda opet imali jednu prazninu i onda Oortov oblak. Oortov oblak je jedan džinovski oblak kometa i tih asteroida i tu.
odatle uglavnom potiču te dugoperiodične komete iz Ortovog oblaka. To je, znači, ova priča da su Voyager izašli iz sunčevog sistema nije tačna, oni još nisu ni blizu Ortovom sistemu, Ortovom oblaku. Znači, to Amerikanci vole da se prave važni kako je njihovo telo već napustilo sunče se. Nije tačno, ali ono što je bitno je da je ova kometa potiče po svemu sudeći iz Ortovog oblaka. I pazite, ona se kretala, evo, 80.000 godina se ona kretala od tuda da dođe do, da kažem, blizu sunca. Vidjet ćemo. Pokazat će se u stvari, neće ona još dugo moći čak i teleskopima da se gleda. Otići će daleko, a mala je. Otići će daleko, ona je mala, tad više nema rep, nema. Jer komete iz tog jezgra, koja je glavni deo, tu je najveća masa, mislim, ja sad mogu da pređem na to objašnjenje. To, da. Znači, u jezgru je skoncentrisana skoro sva masa. I to je uglavnom mešavina vodenog leda i stena. E sad, to jezgro je negde, šta ja znam, eto, rekao sam, kod Helbopova je bilo 50 km, kod ove 3,2 i tako dalje. Znači, kad se ona približi suncu, onda zbog sunčevog zračenja, pazite, tu više nemate nikakvu izolaciju u smislu zemljena atmosfera pa apsorbuje zračenje. Ne, nego je to direktno izloženo sunčevom zračenju. Ti sunčevi zraci se odbijaju od površine ili se apsorbuju, zavisi koliko, da li je tamna ili je svetlija i tako dalje. I onda imate sublimaciju gasova unutra. Znači, ta vodena voda ili tako iz leda odjednom to prelazi u gas i tu se stvara glava komete. Glava komete koja je znatno veća od jezgra. Obod glave komete može da bude ionizovan zbog sunčevog zračenja i to je onda taj vodonični halo koji može da dostigne dimenzije od 1.000.000 km. Toliko veliko. Toliko veliko. I pošto sunčev vetar i sunčevo zračenje oduvavaju te čestice koje izlaze napolje, one ostaju iza komete i to je taj rep koji se gubi kad kometa ode dalje od sunca. Znači, rep se pojavljuje na 5-6, recimo, astronomskih jedinica, počinje da se javlja taj rep i on postaje sve veći i veći, može da dostigne, recimo, 150 miliona kilometara. E sad, u tome kontroverza, zašto su one kontroverzne? Su ujedno mala tela sunčevog sistema, a rep im dugačak po 150 miliona kilometara. E sad, još nešto o kometama. Evo, rekli ste, neki su udarili u Jupiter. Udarili su u zemlju komete, tako? Čak postoji teorija da je neka kometa donela život, ili tako? Pa to je interesantno, to je teorija panspermije. Pazite, komete se spektroskopski zna koji je njihov sastav na osnovu tih isparenja, snima se i tako dalje. I one imaju, recimo, najviše vode, ali imaju i organske molekule. I imate naučnike, recimo Fred Hoyle, Chandra Vikramasinghe i tako dalje, oni tvrde da u jezgru komete temperatura zbog njene, recimo, radioaktivnosti, ako poseduje radioaktivne elemente, može da bude malo više ne visoka kao što je sad na Zemlji. Tako da neki mikroorganizmi koji su možda nastali na njoj ili ih je ona pokupila, da ti organizmi, mikroorganizmi mogu u njoj da budu u nekom stanju hibernacije i kad se ona primakne, kad počne da isparava, kad Zemlja preseče, recimo, njen rep, da ti mikrometeoriti iz repa praktično dospeju na površinu Zemlje i, recimo, ovaj Chandra Vikramasinghe tvrdi da, na primjer, ovaj virus pandemije, da je on... Da je i on došao od neke pandemije. Da, jer je viđen neki izuzetno sjajan meteor u Wuhanu, kod Wuhana blizu. I da je onda, on je počeo da kažem isparava, da su onda te čestice pale. E sad, to je teorija koja nije mainstream, nije prihvaćena. Ima mnogo razloga da se ona kritikuje i tako dalje, ali hoću da kažem da ima autora koji to tvrdi. Mnogo je, recimo, interesantnija jedna druga priča. Pretpostavljam da se nikada u životu niste pitali odakle voda na Zemlji.
da je isto došla, mislim... Malo ljudi se pitalo uopšte odakle voda, kako je voda nastala. Obično kad pitam, ja kad pitam hemičara, oni kažu, pa dobro, ono, vodonik i se onih H2O. Pa nije, oni kad se spoje, oni nagrade praskavi gas, a ne nagrade vodu. Znači, vi mora dodati energiju da se taj praskavi gas upali i da eksplodira i onda da se napravi voda. Međutim, ima ozbiljnih razmišljenja da je, pošto u kometama ima vode, različiti su procenti, ali ide recimo i do 60% vode, da su komete u toj ranoj fazi sunčevog sistema, u vreme tog takozvanog velikog bombardovanja, da su one padale i na zemlju. Ona kad padne, to se razvije toplota, razvije se, ona se, ne da se istopi, ona ispari, ali ta para se kondenzuje pa padne. I da je praktično taj rani okean nastao od kometa. Ja sam sproveo neku elementarnu računicu. Trebalo bi da bude da je palo negde između 5 i 6 miliona kometa da bismo mi dobili današnji okean. Jer pazite... A je li moguće to astronomski gledano da 5-6 miliona? Moguće u vreme veliko... Pa evo, mislim, elementarno. Na mesecu imate preko 1.400.000 kratera koji su veći od 1 kilometra. Znači, pazite, to je veliki broj. Znači, u toj ranoj fazi... Pa zemlja je mnogo veća, u toj ranoj fazi verovatno je veliki broj udara i bio. Međutim, ono što, da kažem, još i ovo, ta količina vode u svetskom okeanu, ona se ne menja još od vremena kad je svetski okean nastao. Imate to kruženje vode i ono što ja u šali kažem, znate, voda koju mi danas pijemo, nekad su dinosaurusi... Razumete što sam htio da kažem. Dakle, ta se količina vode ne menja. E, ali ima jedan problem koji kvari stvari. A to je u stvari da odnos teške vode i obične vode, šta je teška voda? To je D2O. H2O je obična voda, a deuterijum je izotop vodonika. Vodonik ima u jezgru, ima atom vodonika, ima proton. A ovaj ima proton i neutron. Pa je teži i zato se teška voda. Vi u svakom litru obične vode imate oko 23 mililitra teške vode u okeanu i svuda. Međutim, taj odnos kod do sad praćenih kometa je bio drugačiji, ima više teške vode nego što ima... Pa onda to malo i pobija teorije. I onda to onda ljulja tu teoriju, jer bi onda moralo da bude isti odnos. Samo još kratko, nemaš mnogo vremena, ali evo kad već udaraju, koliko smo mi sad, jer možda nam se desi da neka kometa krene prema Zemlji? Pa u principu udari bilo koji tih većih tela su se proredili, što bih rekao. Prvo taj broj tih većih tela se smanjio vremenom. Znači, to je jedno. Drugo, mi već ulazimo u fazu kada smo sposobni da ta tela koja su, da kažem, na liniji udara, da ta tela sklanjamo sa udarnog pravca. Recimo, misija DART 2022. Poremetila je... NASA je jednim projektilom od 570 kilograma. Oni su gađali, to je Didymos, dvojni asteroid. Taj manji od 180 metara, Dimorphos, on kruži oko ovog većeg. I oni su došli sa sondom i zarili se praktično u taj manji, u nadi da će ga usporiti, a vi kad nešto usporite, sam ti ste ga... Jer pazite, recimo, dovoljno je, to možeš izračuna. Naprimer, za koliko zemlja treba da odmakne u svom kretanju da se skloni. Vi ako ga malo usporite, tamo zemlja ode. Dakle, to je nešto, koliko se sećam, oko 400 sekundi ili tako neko. Zapanjujuće, oni su umjesto 73 sekunde koliko su računali da će da ga uspore, oni su ga usporili preko 10 minuta. To znači da možemo da utičemo na nebeske tele. I to se desilo na rastojanju od 11 miliona kilometara od zemlje. Znači, savremena civilizacija odmiče tu polako i to budi nadu da ako se
da nas neće istrebiti neki veliki udar ukoliko se sami ne istrebimo. Nećemo valjda. Profesore, samo kratko, videli smo, neki su ljudi čak rekli da si u Nišu mogla da vidi polarna svetlost pre nekog vremena. Da, vidio sam snimke. Malo je neobičajno, kaže se polarna, zato što se vidi gore oko polova. Kako ona možda dođe čak do nas? Je to pa zapravo može... bila polarna svetlost? Jeste. Uh-huh. Ovo je bilo, ja sam gledao, kolege su mislali slike, recimo, uh-huh. iz Novog Sada i tako da. U gradu je jako svetlo, pa je to ona bila... Teško se vidi, da. Međutim, u ovim, da kažem, našim krajevima, na našoj geografskoj širini, teško je očekivati, jer mi smo mnogo nisko. O čemu se radi? Uh-huh. Kad imate intenzivnu sunčevu aktivnost, mi smo sada, da kažem, još jednu godinu dana ćemo biti u maksimumu sunčeve aktivnosti uh-huh. i te polarne svetlosti... 11 godina, oni ciklusi. Da, bome. Te uh-huh. polarne svetlosti će biti sve jače. Češće uh-huh. i upravo to, jače. Uh-huh. Znači, što je veća sunčeva aktivnost, intenzivnije sunčev vetar uh-huh. i onda taj sunčev vetar, on struji kroz ceo sunčev sistem, nas štiti magnetno polje Zemljeno. Od tih neelektrisanih uh-huh. čestica, štiti nas i taj sunčev vetar nas se obilazi. Ali neke Uhum. Kliznu iz te linije magnetnog polja, to je oko je, da kažem, iznad polova izlaze, uhum. Skliznu i ulaze u oblast atmosfere iznad polova. To su električne čestice koje se sudaraju sa česticama vazduha i mi to vidimo kao svetlost. E sad, ukoliko je intenzitet sunčevog vetra mnogo jak, onda ne samo daleko, iznad polova, nego idu dole. I dođu do nas. Uh-huh. To se vidi kao, ovi su vidjeli kao crvenu svetlost. Uh-huh. Ja sam recimo u Petnici pre jedno 20 godina video je baš kao draperiju, jer uh-huh. to je ono što je najkarakterističnije i ljudi kad vide to kao, wow, da li je moguće, imate, zamislite, jednu impozantnu svetleću zavesu iz vaših glava koja ovako se leluja i tako dalje, to je stvarno fantastično. Dobro, znači da preporučimo ljudima da gledaju prema zapadu, da traže Veneru, da tu može još neki dan da se vidi, da se sklone iz grada, bolje će da se vidi. Profesor doktor Dragan Gajić, hvala lepo. Hvala vama.